Rečeo ću, ti si kriv. Zašto ja? Ti si kriv kad smo mi u pitanju Piroćanci, a svaka ti čast kada su u pitanju tvoji Kragujevčani. Izvukao si dva gola, teško je bilo. Teška utakmica za nas, prvo kolo, uvek napeta atmosfera. Mi smo poveli golom Kovačevića, Evrogol. Posle je Pirot imao svoje šanse, hvala Bogu, ja sam to odbranio. Jesi strepio u drugom poluvremenu? Pa nisam. Bili smo bolji. Imali ste inicijativu, ali mi smo posle kaznili vašu igru i dali smo dva gola na kontru. Jesi slažeš da je ovo realno 3-0 ili... Realan rezultat je 2-0, treći smo... Ili 2-1. Pa dobro. Ovo je tvoja krivica. Da. Dobro. Ali dobro, dobra utakmica, takmičarska. Ja sam zadovoljen kako sam branio. Klubovi prijatelji. Da. Godinama, decenijama. Sve najbolje želim Pirotu. I mi vama. Da bude, si danio ti ove penale ili neko drugi? Jasno. Ti? Aj sad sledeći put da bude bolje. Ajde, srećan.